Pozdrav narode, dobrodošli u novi Storytime. Nažalost, i ove nedelje pričamo o nečemu što se ne može podvesti nikako se ne može podvesti pod dobrom vešću i iskreno osjećam veliko razočarenje. Naravno, žao mi je što se sve izdešavalo kako se izdešavalo, ali osjećam veliko razočarenje kao čovek i kao vozač. Jer ne shvatam nijednu osobu koja u bilo kojoj situaciji može da dovede druge ljude, a pre svega i sebe, u situaciju da ostanu bez života ili nekako, bilo kako povređeni. Ja to ne mogu da razumem iskreno. Koje su to okolnosti koje dovedu do toga da neki čovek vozi u suprotnom smeru? I to na autoputu. Bilo koji put ne bi bio okej, naravno, ali na autoputu, gde se vozi munjevitim brzinama, gde je reakcija, najteže je reagovati na autoputu i gde pritom ima toliko sudara i toliko nesrećnih slučajeva, ti težiš tome da namerno izazoveš nesrećni slučaj. Ja kao vozač to ne mogu da razumem. Danas sam za manje od nedelju dana čuo 4. slučaj ljudi koji su vozili u suprotnom smeru. Samim tim, to je razlog zašto je ovo tema priče ovog ponedeljka. Šta je to što natera čoveka da vozi u suprotnom smeru? I iskreno, pre nego što nastavim da se razumemo da ne postoji takva stvar kao opravdanje, naročito nakon što se zove nesrećni slučaj, ali postoje razlozi. Ako uspemo da razumemo razloge, onda možemo da utičemo na iste i neka ideja je da se radi ka tome da se takve situacije više ne dešavaju. Samim tim, ako se takve situacije ne dešavaju, više neće biti sudara, bar više neće biti toliko kritičnih sudara i namernih sudara. Iskreno, pročitao sam više puta u više situacija i više lokacija da su ovo bili namerni sudari i to je potresno iskreno. Dakle, neki razlozi zašto može da dođe otprilike do toga da čovek vozi u suprotnom smeru. Kod starih ljudi to može biti demencija, naročito oni koji su stariji od 70 godina. I to je do negde razumljivo i zato takve ljude ne treba puštati da voze iskreno. Imaju većina njih, prelepo je bilo da imaju svi svoje porodice koje mogu da ih čuvaju i na kraju krajeva to je starački dom. Nema razloga zašto bi čovjek od 70 godina nastavio da vozi. Postoji jedna druga stvar koja je mnogo gora, iskreno, a to su trendovi. I to naročito TikTok trendovi. TikTok trendovi imaju toliko veliki uticaj sad da to nije humano i jedan TikTok trend može čoveka da natera da oduzme sebi život. A kamoli da vozi u suprotnom smeru i da se moli da neće ništa da se desi. Mislim, realno gledano, verovatnoća da će nešto da se desi je ogromna. Samim tim to ne da nije pametno, nego ekstremno glupo i neodgovorno. Naprimjer, pod 3, tu može biti alkohol i ne postoji nikakvo opravdanje za vožnju u alkoholisanom stanju. Ljudi moji, ukoliko ste pijani, zovite nek vas neko pokupi, zovite taksi, dođite sutra po kola, nemojte da vozite. Ne dovodite ni sebe, ani druge ljude u situaciju da, ostanu bez života ili budu povređeni. Sa druge strane, postoji nešto što se zove smetanje od strane suvozača. Da ja uvek kažem da je vozač najodgovorniji, može tu suvozač da doprinese, naravno, tipa načinom tako što poziva vozača da požuri i da što pre stigne i onda gužva ka izlazu u pravom smeru može da bude prevelika i skrene u drugi smer. I na kraju, samom kraju, ono na čemu ministarstvo radi, pošto postavlja nove znake, nije kao da nismo poznavali stare, jer svi poznajemo stare saobraćajne znake, ljudi smatraju da je u pitanju čista nepažnja. Ja iskreno mislim da je najmanje u pitanju nepažnja i da ljudi jednostavno to rade namerno. To je neko moje mišljenje. I to je jako alarmantno da neko namerno vozi u suprotnom smeru i izaziva saobraćajne nesreće. Jer bez obzira koliko tvoj život tebi nije važan, trebao bi da ti bude važan život osobe do tebe ili osobe u drugim kolima. Uvijek ima. Ja kapiram da su moji storytime-ovi skrenuli u neku mračniju stranu, mračniju temu, ali pokušavam da pratim stvari koje se dešavaju u svetu i u okolini i o tome pričam. Jednostavno, neophodno je da neko o tome priča. Pre svega čovjek treba biti odgovoran. Prema sebi. Ako nećeš prema nikom drugom da budeš odgovoran, budi odgovoran prema samom sebi i ceni svoj život. Ceni svoj život i nemoj da se upropaštavaš time što će da voziš u suprotnom smeru ili u alkoholisanom stanju. Ako već ne ceniš svoj život, toliko ceniš život osobe koja će verovatno ti se naiđe u susret i ona strada zbog tebe. Šta je ona skrivila?
Ne može da te bude toliko baš briga. Ako ni do toga nije stalo, ceni život ljudi koje voziš. Imaš tu čoveka, prijatelja, brata kojeg voziš, imaš iza možda ženu, decu, dvoje, troje, četvoro ljudi koje voziš, ceni njihov život. Nemoj da praviš gluposti zbog njih. Na kraju krajeva ti ljudi sa kojima se sudaraš, koje susrećeš u toj suprotnoj liniji, i oni voze nekog. To je za njih ogroman stres takođe. I da prežive, da te zaobiđu. Postoje druge bolesti koje mogu da se aktiviraju samim tim što ti izazivaš tako neke neprijatne situacije, loše situacije. Opet kažem, ne postoje opravdanje, ali možemo da stanemo i da razumemo zašto se tako nešto dešava. Život je jedan, možda nije idealan, možda nije savršen, možda se nismo svi rodili kao da imamo para, da budemo poznati ili šta sve ne, ali treba ga odživeti do kraja, jer ne znam šta nikad donosi sutra. Ne treba ga bacati. Šta drugo da kažem? Ništa, bukvalno. Sa tim ću završiti temu. Hvala na pažnji. Opet kažem, znam da je bilo malo mračenja, ali nadam se da ćemo već sledeće nedelje imati neku lepšu vest. Vidimo se.